Ako volite one prave starinske kolače koji mirišu na detinjstvo, na pravom ste mestu. Danas pravimo vanilice po receptu moje bake. Mekane, mirisne i pune džema, one koje se tope u ustima i koje nestanu sa stola za tren. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Ovo je jedan od onih recepata koji se uvek pravi od jednostavnih sastojaka, ali daje savršen rezultat. Za testo nam je potrebno 250 g masti, 4 kašike šećera, 2 jajeta, odnosno jedno celo jaje i jedno žumance, pola kilograma brašna, jedna supena kašika mleka i 2 kesice vanil šećera, odnosno 20 g. A za završnicu nam je potreban džem, ja u ovom slučaju imam džem od kajsije, i šećer u prahu pomešan sa jednom kesicom vanil šećera koji upravo vanilicama daje onaj prepoznatljiv nežan ukus. U jednoj posudi sjedinit ćemo mast, šećer i vanil šećer i mešati sve dok smesa ne postane penasta i lagana. Zatim dodajemo jedno celo jaje, jedno žumance i mleko. Nastavljamo da mutimo dok se sve lepo ne poveže. Na kraju postepeno dodajemo brašno i zamesimo testo. Poslednju turu brašna ćemo mesiti rukom. Testo prebacujemo na radnu površinu po kojoj ćemo posuti brašno i najpre ćemo ga blago odlikovati rukom, a zatim razvlačiti oklagijom do željene debljine. Kada smo razvili testo, modlama, kalupima ili čašom jednostavno vadimo male kolačiće. Ja volim da modlu umočim u brašno kako se ne bi lepila za testo.
Ostatak testa ćemo ponovo da premesimo, pa nastavljamo isti postupak sve dok ne potrošimo svo testo. Kolačiće ređemo na pleh obložen papirom za pečenje. Pečemo u prethodno zagrejanoj redni na 180 stepeni oko 10 minuta da ostanu svetli i mekani. Kolačići su pečeni, ostavit ćemo ih samo malo da se prohlade. Nakon nekih 5 minuta, dok su kolačići još uvek topli, premažemo ih pekmezom. Spajamo po 2 kolačića i valjamo u prah šećera. To je to. Dobili smo onaj pravi izgled i pravi ukus. To su te prave domaće vanilice po bakinom receptu, mekane, mirisne i pune ukusa. Najlepše su kada malo odstoje, ali retko kada dočekaju taj trenutak. Ako volite ovakve jednostavne domaće recepte, zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!